jeste kao što ste i rekli, retrospektiva jednog onako baš dosta dugog perioda mog bavljenja i ovom temom i ovim radovima i uopšte celom tom pričom koja bar 10 godina traje u nazad i to onako jedna bila analitička priča i bavljenje time, ovo je rezultat tih 10 godina i meni je bilo potrebno da vidim sve to zajedno odjednom kako to deluje kao jedna velika celina da bi mi pomogla da mogu raditi, da vidim kako i gde. A to je počelo još za vreme studija mojih. I tom nekom, ajde da kažem, i u istraživačkom, lično istraživačkom momentu, prvo je bilo to više kao priroda i te neke organske forme i uglavnom biljne i forme i oblici, čak i prizori. Međutim, vremenom, pošto me arhitektura i onako zanimala i pre ovih studija, nekako mi je prirodno došlo da ih povežem. I stalo u mojim ličnim razmišljenjima da to treba u stvari povežiti i da bi to čovečanstvo zapravo učinilo mnogo u kvalitetu života i uopšte očuvanja planete i svega. I nekako je to krenulo u tom pravcu i onda je išlo. Čini mi se da još uvijek nije kraj, ali ovo je neki, ajde da kažemo, jedna pauza, možda, u nizu. Jeste, upravo je to bilo pomiriti to što je čvrsto, tvrdo, neorgansko i ovo što je organsko i što je krivudavo i te oblike i forme u nešto što čak može da bude i, ajde da kažemo, realan objekat. A opet ima i abstraktnih, a ima i ovih, da kažemo, prirodnih elemenata i forme. Tako da mislim, kolor je uvek bio broj jedan. Neka moja početna ideja i želja je da studiram slikarstvo. Međutim, silom prilika je pobrek se u grafici, tako da otud i boja, što naravno nije nikakav problem, mislim, u grafici možete izvesti sve, pa i pun kolor, što se kaže. I eto, to je to.